Već osmoga maja, 41. Dok cela Evropa pod Hitlerom trne. Sa vrsu obora sili glase čuje, ne priznajem ropstvo koje Hitler kuje. Pomoz Bog, braćo i sestre, Srbi, Srpkinje, četnici, ravnogorci. Povod za moje obraćanje je jedna skandalozna odluka ravnogorskih udruženja da se odreknu 8. maja na Ravnoj Gori i da se pridruže sledbenicima Vuka Draškovića u proslavi Markov dana, to je datumu najbližem vikendu. Ne znam ni kako to da definišem, znači suština priče je da ono za što smo se borili mi, mala grupa, još od pre 20 godina, da se pravi datum 8. maj proslavlja na Ravnoj Gori i koji je uzeo maha, hvala Bogu, sada pod uticajem eto, ravnogorskih udruženja pokušavaju da miniraju to i da se priključe sledbenicima Vuka Draškovića koji, kao što sami znate, vi koji ste iskreni ravnogorci, četnici, na Ravnu Goru dolaze kao turisti i njih i zovu vikend ravnogorci. Tako smo ih zvali, tako ćemo i da ih zovemo. Malo o istoriji datuma 8. maj. Zašto je 8. maj važan? Zato što je komunistička propaganda pokušavala da uništi 8. maj još od samog začeća. Znate, kada su saveznici obmanuli našeg generala Mihajlovića, rekavši mu da sakupi vojsku iz Srbije i da ode na obale Jadrana, da oslobodi Jadran, da bi se saveznici iskrcali i zajedno sa njim oslobodili Kraljevinu Jugoslaviju, on ih je poslušao i pošao je sa svom četničkom vojskom iz Srbije, njemu su se pridružili i iz četnici iz Crne Gore, iz Bosne i Hercegovine. Međutim, on je bio obmanut, opkoljen od strane partizansko-ustaških jedinica i saveznici, ti koji su od njega tražili da izađe i da izvede vojsku iz Srbije, su poslali svoje avione i po navođenju partizana žestoko bombardovali ravnogorsku vojsku na Zelengori 13. maja 1945. godine. Od žestine borbe i žestine bombardovanja sam naš general Mihajlović je shvatio da ravnogorska vojska kao takva više ne može da postoji. Raspustio je vojsku, naredio da se vraćaju u desetine i u trojke u svoja rodna mesta, da organizuju obavešteni rad, prikupljaju podatke i pripremaju narod za neku novu bunu. Taj datum, 13. maj, je UDBA, a kasnije državna bezbednost, uzela kao svoj dan. Znači, dan državne bezbednosti i UDBA je bio 13. maj. Dan kada je uništena ravnogorska vojska. Taj dan se pojavio prvo u inostranstvu, u nekim štampanim medijima, da bi ga preuzeo, naravno, Vuk Drašković, pod uticajem svojih nalogodavaca iz UDBA i podmetnuo nam to kao, da kažemo, kukaviće jaje. A mi smo svedoci da posle 20 godina naše borbe u ispravljanju te nepravde prema našem velikom učeniku, generalu Mihajloviću, danas doživljavamo od nekih njegovih sledbenika da se odriču 8. maja i pozivaju ljude na vikend slavlje. Ja bih svakog od vas čestitog Srbina pitao da li vi pomerate vašu slavu za vikend? Da li proslavljate svoj rođendan
ko proslavlja za vikend? Da li se prvi srpski ustanak koji je dignut na Sretenje gospodnje pomera za vikend? Da li se drugi srpski ustanak koji je na Cveti i pobedonosni ulazak Hrista u Jerusalim pomera za vikend? Pa tako se pitam da li slava ravnogorske ideje, Markov dan, može da se pomeri za vikend. Nadam se da se slažete sa mnom da ne može i da je sve ovo delo, ne znam zbog čega i pod čijim uticajem pokrenuto. To jest, nije delo, ovo je nedelo. Da vam malo približim 8. maj, to je datum o kome se doči porodica Živojina Mišića, koja je govorila da je Čiča Draža bio kod njih na slavi, na Đurđev dan, i da je posle sa acom, pa posle par dana, izašao na Ravnu Goru i uspostavio svoj štab. Jer upravo njega je Aleksandar Mišić nagovorio da ostane na obroncima njegove planine, gde ima veliku podršku u narodu. Dalje imamo svedočenje čoveka iz samog štaba generala Mihajlovića, koji je Branko Lekić, koji je pisao u svojoj knjizi takođe da je Draža bio na Ravnoj Gori upravo 8. maja. Takođe imamo svedočenje kralja Petra I. Karađorđevića, koji u svojim memoarima Život jednog kralja piše da je Draža Mihajlović izašao na Ravnu Goru 8. maja 1941. godine i zabao svoj barjak slobode na toj planini, govoreći da nema kapitulacije u srpskom vojničkom rečniku. Tako da, draga braće i sestre, ja vas još jednom pozivam, razmislite svojom glavom, ne slušajte slepo vaše predsednike, lažne vojvode, pukovnike, generale, majore, šta god da su i kakve god činuje sami sebi da dodeljuju, ili ih dobijaju od istih onih koji su ih sami sebi dodelili, već poslušajte vaše srce. 8. maj je jednom u godini, i to znamo cele godine. A Ravna Gora je svake godine, svakog dana. Svake godine, svakog dana možemo da se skupimo, odemo na Ravnu Goru, proslavimo sa društvom bilo koji povode, ali slavu, Markov dan, ne možemo da zamenimo za vikend. Zato sam ja odlučio da je pokrenem jedan serijal emisija u kojima ću da govorim o tradiciji četničkoj, ravnogorskoj, o tome zašto se nešto dešavalo, kako se nešto dešavalo, kako je nastao, na primjer, barjak četnički, zašto se nose crne uniforme, brade i tako dalje, i u ostalom, sve što vas interesuje, ako vas uopšte i interesuje istorija, vi slobodno pišite ispod ovog videa, a ja ću u najbržem vremenskom roku snimiti epizodu i otpraviti je na YouTube kanal i vi možete da pogledate. Još jednom apelujem na vas, ako vam je ovaj video dodirnuo srce, podelite ga i drugima, da ne nasedaju na laži i na provokacije, i s Božjom pomoću vidimo se na Ravnoj Gori 8. maja.